Dobro večer, još jednom, dragi gledalci. Još jednom ću vas poslati na portal pink.rs odmah sada, nakon emotivnog brodoloma Zezana Slavnića. Za portal pink.rs oglasio se slavni Moka Slavnić. Progovorio o njegovim bolnim ranama i njegovom odnosu sa ćerkom, ali i odnosu njegove bivše žene, njegove ćerke sa njegovom sadašnjom devojkom Anom. Portal pink.rs, slavni Moka Slavnić, samo za nas priča. Ajmo svi za sto. Za drugari. Odmah za sto. Ajde da nastavimo sa pretresom nedelje. Za drugari, odmah za sto. Na što ovo liči? Spavaća soba da bude prazna za sekund. Nisam na temi. Ajde, brže. Okej. Ajde da nastavimo sa temom. Ivan Marinković i njegov susret sa Miljanom Kulić. Tema koju su pričali sa novinarima i sve ono što je ispričao Ivan Marinković do sada, dok Miljana nije ušla. Ja sam siguran da... Slušao sam tebe na reklamama. Ajde tebe da čujemo sad. Jo, izvini, Miki, molim te. Izvini, ja ću sad ovo brzo idem. Zvola posle, Miki. Izvoli, Miki. Ja sam, evo, dugo u realitiju sa Miljanom i neko je rekao večeras, ne znam ko to nije Miljana, čak mislim možda si i ti nešto rekao. U realitiju uglavnom ništa lepo ne pamtim. Ali ovo je sad prilika gde može nešto lepo da se desi u realitiju. Nažalost, nije to trebalo biti mesto, ali kad već nije u spoljnom svetu, evo ovde... Ja mislim da baš to je, Miljana je neko ko je imao susret sa smrću, to svi znamo. I hvala Bogu, ozdravila i došla sa smrću, to se tako kaže kad si bolesna. Razumeš, ti se borili se za život. I hvala Bogu... Ono misli smrća komša. Ne, nije. Hvala Bogu, ozdravila je, evo je ovde sa nama. Ja bih voleo da Miljana ostane ovakva do kraja realitija. Ja bih voleo da ona ostane ovakva do kraja realitija. Što se tiče i odnosa sa Zolom, i sa zadrugarima, i sa Ivanom, i sa kim god ima neke sporove ili ne znam šta. Svako može da se promeni u životu. Tako da ja verujem u Miljanu i svaki put sam verovao iz početka. I ja joj želim da Miljana ostane ovakva do kraja realitija. Ja imam razumevanja i za Miljanu da je ona povređena. Imam razumevanja i za Marinkovića. Sad ja mogu pričati u tri dana, neću nijednu ružnu reč reći ni za Miljanu, ni za Marinkovića. Mogu bi reći, ok, nećeš da budeš Miljanom, ali odgovornost, oca, poznao ovo, ono, neću o tom da pričam. Lepa stvar koja ovde može da se desi, ja znam da je Miljani jako teško, zbog svega 4 godine. Odmah da kažem, Marija i Kulići i Miljanu, tu računam, da poručim i tim socijalnim službama svima, to dete je jako srećno i dobilo je sve što treba u životu. Ja znam koliko je. Od ljubavi do finansija. Sve. Znači, ja to vrlo dobro znam jer sam ovde bio provodio vreme i znam koliko se vodi računa i o Željku i da se uči i sve. Znači, kad mi Miljana isto priča o njemu, ej, naučio ovo, pa rekao je ovo, pa ovo, pa ovo. E sada, ta neka lepa stvar koja treba da se ovde desi je da... da Miljana pređe preko tih stvari koje nju bole, da je bila povređena s Ivanom, jer najbitnije je to dete. Ja bih volio da se to desi. Ne moraju oni Miljana biti ni dugo, ali naravno da i Ivan i Miljana moraju imati dobar odnos da bi to moglo da funkcioniše. Naravno da je bitan i tekako kontakt između Miljane i Ivana, da i Ivan treba i Miljana da spuste loptu i da to bude uglavnom oko deteta i sve. Ne, šta je bilo, bilo je. To što je on nju povredio, nije došlo, treba da se zaboravi. Da bi to sve bilo normalno. Ja znam koliko njoj teško i sve to. Razumem Ivana da je teško s Miljanom, da ona, nebitno. On ima odgovornost kao otac, jer ti si spavao s tom devojkom, ona je rodila dete, ne moraš ti s Miljanom imati drugačije. Ja im stvarno ovo želim. Znači, nažalost, krivo mi je što to se udrijalitio, ali... Ovo je nešto za 5 sezona zadruge, 6 koja je ovo sve toga, da nešto lepo može da se desi, a to je na njima, da se spuste lopte,
Marija ako dođe, pretpostavlja da će doći, ona žena jako razumna. Da, dete treba da ima oca, sve to. I da ovde oni, ako treba da uspostavi kontakt, zašto da ne? Zašto da ne, da se nešto i lepo desi? Da stare stvari ne možeš popraviti više niko. I što je on povredio Miljanu i dalje Miljana bila pra njemu ovakva, naka. Ne ulazim to da merim ja ko je više kome kriv. Miki, samo to pojasni kako sam ja povredio nju. Evo sad ću reći kako se povredio, malo presje. Evo, ja upravo ne da pričam o tome i sad pošto želiš, sad ću ti reći. Da, slobodno. Evo, ti si rekao, ja sam njoj obećao Renu, neću ovo, ono. Ti si svesno napravio dete ovoj ženi. 4 godine nisi dolazio. Ne pričam ja to da li će ti živjeti sa njom, da li se zaljubio ovo da nije. Družio si s njom, evo čuli smo dvoje da postoje s njim, gde ste se družio, ono. Naravno da si je povredio. Jer nisi se nešto ni borio, nisi uopšte trebao to da me pitaš. Pustoje stisi gde Marija dolazi u emisiju. Nisam te uopšte slobodno tome da ti kažeš svoje. Ne. Ja, pričam, on, ja ne želim to da pričam, jer nema potrebe ta priča. Sajde. Mene reality, ne, ja govorim šta je jedino dobro. Ako ti smatraš nisi povredio Miljanju, svaka čast. Ja govorim sa strana, ne da ulazim u to. Naravno da si povredio, napravi si ženi, dete, ako ja neću, ja sam njoj odmah rekao, okej, ne moraš njoj ništa obedjaš, ne moraš njom, možeš u poslu da budeš. Ali imaš odgovornost kao otac prema tom detetu. I na sve načine, ja, naravno, treba da se, ti si bio jednom u Nišu, vidio tu Miljana te ispreskakala i odusto. Kad me već vučeš za jezik, a ne treba da, to pa da pričam. Vučem te o tome ne treba da se priča, ni Miljana da priča, ni ti. Ja kapiram da je ona kroz to poruđa. I kapiram i tebe da je teško s Miljanom bilo u tim. Ja ne navijam. Znači, jedina normalna stvar je spuštanje lopte, nevraćanje u prošlost, zbog budućnosti i jedino što moram reći, da me pogrešno ne shvatiš, ne poznajem tvoju devojku sve. Ovaj problem treba da rešite. Ti, Miljana, isključio tvoja devojka. Nema šta da se meša, da daje izjave. Znači, to je meni jedino... Čim ona meni daje, verovatno ima debeo razlog. Ne, nema potrebe. Ona, to je tvoja devojka, čak ti nije ni žena. Ta devojka nema veze sa Željkom. Pa nije bitno da smo na papiru. Nebitno, nema veze sa Željkom ta devojka. Ja ne znam odakle je ideja da se ona meša u tvoj i Miljanin odnos. Ja opet ne govorim ništa loše. Kažem, razumem i tebe, razumem Miljanu. Pričam o trećoj osobi koja je tvoja devojka. Znači, taj Željko je progovorio, prohodo, odrastao uz Miljanu, Mariju, Sinišu, te sestre. Samo ček, samo da ti kažemo, zato sam te pitao za to povređivanje. Sad možda zvuči kao da ja negde opravdavam sebe, neka zvuči. Ali ja sam čvrst stavimo od onog trenutka kada se to obelodanilo i kada je to bilo 100% sigurno. Moj stav je bio nepromenjen do dana današnjeg. Identičan. Ni sa jednom zapetom, tačkom uzeću. Znači, potpuno identičan. U tim periodima, ja sad pokušam da sklapam sve kockice, jer me mnogo zanima to što je to bilo napolju. Jer znajući moju ženu, nešto se ozbiljno desilo i nešto je tu povređeno. Ona, doduše, i zna praktično sve detalje od samog početka, iako nije bila tada ni u planu moja devojka, nisam je ni poznao. Miljana je neko ko je... Koji je tvoj stav bio to od početka? Isti koji sada. Da. Što se tiče odnosa mene, Miljana je kao eventualnih nekih supružnika. I Miljana to zna. U tom kompletnom periodu, za koji vi nemate pojma, bilo je tu puno detalja, Miljana je neko, i to moja žena zna, i znaju svi moji bliski, Miljana je neko... Ja ne znam da li ste vi to ovde doživljavali s Miljanom, verujem da Zola jeste, donekle je nešto i pričao, donekle sam nešto čuo. Nešto slično što sada vama sve ovde radi Jelena Golubović. Miljana je neko koje u tim periodima... zato ja ne volim da pomenem svoju... Ti si spavao s Miljanom i napravio dete. Sad čekaj da završim sam. Ne, jesam. E, nakon toga... Družio se s njom, 24 sata. Jesam i nakon toga izrevoltirana tom činjenicom da kada se to već desilo, ne vidim poentu da ja po svaku cenu moram da joj obećam budućnost i brak. Dakle, ja sam tu stavio odmah stvari na svoje mesto. Nakon toga... Čekaj, Miljane! Ni on ne ima. Ni on nabiča. Napravio. Razumiješ ti kao ono, ja sam napravio, djete. Ja pravio... Dobro, samo malo. U tom trenutku, nakon toga, sam ja... Zato te pitam šta sam ja tu povredio Miljanu. Ako je to povređivanje, okej. Miljana je neko
koji je bio možda i gori od Jelene Golubović kada sam ja u pitanju, u tom trenutku, jer ja sam mogu, evo, u tom trenutku, ja sam prekinuo. U tom trenutku, da li Miljana tako, nemoj tako da se naglašamo, pusti me da kažem. Prekinu si me. Ne, da li ti ulaziš, spavaš sa Miljanom koja će se zaljubiti u tebe i to se ti krši, ja sam joj rekao. Pa logično je bilo da će se Miljana zaljubiti u tebe ako si spavao s njom i to. Šta si ti očekivao? Da će, Miki, da hoćeš problema. Da se raspravljamo ili ne? Pa, ne, ali saslušaj me, ja sam tebe pitao zašto sam ja nju povredio. Okej, ti si rekao. Nakon saznanja da je Miljana trudna, da. Počinje tortura, kad već pričamo o detaljima. I najstrašnije vređanje mog već rođenog, živog i zdravog. Jelena je malo dete, šta je Miljana meni govorila. Dakle, tu se već pravi još pet puta veća distanca. To ničim izazvano. Znači, ja sam stavio, ja sam rekao, Miljana, tak i tako sad mi nikad nećemo biti zajedno. Vi možda zamislite šta Miljana može da izgovori. Okay. Pet puta gore opet nego je Jelena Golubić. Šta si tako ti onda radio s takvom tom Miljanom? Ne, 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 časa, to, koliko ste imali? Čekaj da, evo, pitaš me šta sam radio. Da, evo, ne mogu ja da ti da kažem, slušam. Ja nikada u životu pre toga nisam očekivao i znao da je Miljana tako. Ovo je upravo ono što ja pričam, ti ne tako želi da, ja, da spustiš loptu. Ja ne, želim, naravno. Niste čuli šta priča. Nema tu spuštanja lopte. Ne treba da se ti pravi. Ja sam rekao i Miljani, znači prvo. Miljana, zaboravi. E, hoću ovo kažem zašto verujem da Jelena je sklopila sve kockice. Miki, a zašto ste on meni stvorio dok sam ja trudna? Verujem da je Miljana provocirala napolju. Evo vidiš, upravo dolazi do ovoga. Ja vam opet kažem, i tebi Miljani. Pa nema to veze sa dete. Mišljenje. Ne može da se spusti lopta sa ovim čovekom. Najbitnije je to dete. Nema to dete. Veze sa dete. Po meni. Da, evo, ti si ustao, ona je ćutala dok sam pričao i rekao sam da i tebe razumem. Da, i kako je Miljana. Ona je ćutala na to. Ti si imao, a šta sam ja zato to pogrešio? Zato što ona zna. Evo, vidi, mogli bi pričati do sutra da sam pogrešio, ali neću to da ti govorim. Jer ne, ne bi to. Kažem. A što bi se vi podsjećali šta je bilo, ko je krivo, ko je manje kriv, ko nije? Činjenice su jedno. Pa zato što se detalji ne znaju, znaš. Znaju se svi detalji. Ne menjaju situaciju da ti niz dete video. Moj odnos prema detetu nikad neće promijeniti. Ali to je najbitnija stvar. Čekaj, Miljane, završi. Najbitnija je stvar. Ne, ne, ja tvoja prošlost i Miljana ne zanima šta je bilo ovo ono. Ona ima svoju odgovornost, ti imaš svoju odgovornost. Evo da je Miljana najgora na svetu. Ti si odlučio da spavaš sa Miljanom i napraviš i dete. Kraj je priča. Nema šta. Snosiš odgovornost kao otac. Tako ne moraš ti budiš sa njom. Ne, ne vidim šta, ja pokušavam jako lepo i znači, nema potrebe. Ja loše nisam mislio. Pa jesi, čim si se ponašao, pa nisam ništa rekao. Da li ona, pusti to šta je ona tebi govorila, jer ona ne govori šta si ti njoj. Zato što često imate to da je klasifikujete kao divnu jednu osobu. I, ko je da klasifikuje kao divnu? Miljana nije malo naj... Pa me ja ne moje doživao. E pa mene sada kopka šta je to bilo napolje da je moja žena toliko izrevoltirana. Ti stvarima, a njoj apsolutno verujem. Prvo nije ti žena, drugo ništa napolju nije. Bilo i ti ste mi repočela ne da se oglašava Miljana, ne i da daje izjave za novine. Ništa ne verujem. Nije bilo napolju. Ona to ne radi. Bez obzira, ona to radi. Šta god da je bilo napolju, to možeš dobro, ti. Okay. Ona nema prava, ona je tom Željku ima, ništa. Ima prava. Nema ništa prava. Tvoja devojka da traži starateljstvo nad Miljanim sinom koji je odrastao s tih kulića, dali mu sve. Nije verovatno ona. Koja ona kure za to nema, nema pravo. Ona to ti ima. Ti i ona nemate prava. Ti imaš. Šta je ona? Sad čekaj Miljana da završi. Čitala sam sve. Sad čekaj da završi. Ti kao otac, ako vidiš nešto da nije u redu u odgajanju deteta ovog onog, ti možeš to da tražiš, ti si otac. Tako je, zato ta žena to... je niko u Željkovom životu. Ja sam upravo vam rekao da Miljana ne sme ovo da radi, ti ne smeš ovo. Ako je vam je stalo, smijem znači, ja da bi došlo do toga nešto, ovo možda se pretvori u jednu lepu bajku, gde je otak ne, i postane ne, kontakt da, sa svojim nećem detetom. Biti nikakve bajke, osim toga da ja stupim u kontakt sa detetom. To, je meni, to nije to bajka nije nikak. To je bajka. Jeste je lepa stvar, ali... Neko ko nije naravno. Bio... E, pa jebo ja sebe što suzo ovdje komentarišem, bole me kurac, bre. Da. Zola! Bole me kurac! Dobro. Jel tebe boli kurac? Okay. Jer je Miljana se učutala, nije govorila, ti ska, a šta sam, di sam ja to pored Miljana? Prvo, ja nisam tim tonom, imam pravo da pitam, nije, ali okej, okay, tvoje da kažem. Pitaš, mogu sam reći milijon stvari, neću dobro. Da vas ubacujem, ko je kome šta rekao. Dobro. Treba da zaboravite na to, okay. Da ona tebi oprosti, Miki, ti njoj. Miki, ako ja te potpuno zovem, samo evo, ona sve je čutala. Što ti, pa, šta ti sam meni određuješ da opću da čutim? A ti si se našao nešto, ja sam birao reči, odakle ti dekao, a gde sam ja to povredio Miljana? Evo nis
nisi je povredio. Dobro, nisam je povredio. Mislim, ne razumijem te. Samo ti kažem, savjet u vidu reality učestvovanja, zato što imamo pravo, odnosno voditelji nam daju da komentarišemo, je jedno. Što se ovoga tiče, ja to ne slušam, ali mogu da pitam. Ne, ali ti si planuo kad sam ja rekao da tvoj dojko nema pravo. Dobro, ako ti očekivao da ja samo sedim i da vas sve slušam, ali ne mislim da ste išta loše hteli, čak i da jeste, apsolutno. Ja samo kažem, nelogično mi je, logično mi je da ti kao otac nešto se dešava, vidiš da dete ne odrasta dobro, da nema ne znam šta, i da ti kao otac tražiš, to mi je okej. Ali neko ko je tvoja devojka nema zakonsko pravo, nema moralno pravo. Dobro. Znaš? I ne vidim šta imaš tu u sliču. Ja sam biro reći. A ko se ljuti? Zašto mi stavljate... Ja si kao gdje sam ja tu odmah... Ne, prvo ja nemam taj stav, drugo nisam tako rekao. Druže, evo ponovit ću ti šta sam rekao. Želim da Miljana bude ovaka do kraja realitija. Smatram da se borila za život, da možeš čovjek da se promeni. Ne bi voleo da se svađaš, da lupaš na kapiju, da budeš u normalnom odnosu sa Zolom, sa Ivanom, da Ivan uspostavi koze. Ako je to nešto loše... Nije niko rekao da je loše. Hvala, niko nije rekao da je loše. Ne razumem. I to je jedino ispravno. I nema ni ti njemu, ej, ti si meni, ni ti njoj, ja sam tebi ovo ono. Znači, to zaboravite, pogotovo što je na televiziji, gde svaka budala, neko će ustati od ovih ljudi i reći, ološu, sram te bilo, ovo ono, ili ne znam šta. Neko će reći njoj, ovo ono. Ne, vi budite pametniji, spusti, jeste televizija. Razumeš što ti kažem? Ja ništa loše nisam te da vam kažem. I po meni jedino to normalno. I njoj je teško, kao i tebi, mora se to spustiti. Ja se nadam, Marija je jedna stvarno razumna žena i stvarno ja znam tu... Veliki borac. I Željko kad je tu bio i to je i Željkić, Miljana i ovo. To dete ima sve. To dete stvarno ima sve i vodi se računa... Nema oca, Miki. Dobro, imaće polako. A traži stalo tata. Dobro, imaće... Razumeš polako, ali da bi imao oca i ti, ko što sam njemu rekao, ti da misli da me slušaš, da pređeš preko svega šta te boli, kroz šta si prošla, šta si očekljavao, znači ti moraš to isto u sebi da, znaš, ko što ovo sad sa Zolom, ne ulazim to, da li, što kuliraš, što ovo, ono, i s Ivanom normalan odnos, moraš, vidjela si šta si, hvala Bogu, ozdravila, došla si sebi, budi, promeni se, evo ja sam se promenio. Promeni se i ti, Miljana, na bolje i to može biti nešto lepo da se desi u realitiju. Nikad se ništa lepo nije desilo u realitiju, sem tih razvoda, budalaština, svađa. Ovo je nešto što može... Žao mi je što se ovdje dešava, što niste napolje uspjeli to. U realitiju se i desilo. Ali, da, što najgore u realitiju se i desilo sve to i vaša ljubav ili šta već druženje. Tako da, na vama je i vi možete ovo da se nešto lepo desi i da ljudi promene mišljenje. I o tebi od ranije, i o Ivanu, i sve, i da kažu bravo, svaka čast, i ja sam za to, vam ako vi nećete, baš ne briga. Hvala, Miki. Zola, ajde čujemo tebe. Ni u džepa, ni u džep. Ajde čujemo, Zola.